Srdačnicu. A jeste? Jeste, sasvim dobro. Za EPP Daj Slavka tamo je. Viki uzmeš? Viki, okreni se Viki, da ti vidi leđa. Sude Viki ti? Da. Ja ću uzeti nešto prazno kao ja pijem se. Ajde, ja dobro da vidim. Aj. Ti ćeš biti na televiziji s tebe, sad? Nije to tako baš. Što te se boli? jedan korupu delikatno. Salute, sì, salute. E figlio Mascio. Kad dođeš tamo, tovari do kuće, onda bit će mjesta. Tata tebi ima 35 kilo. Kada tata? Fabrika kože upućuje srdačne čestitke u povodu 1. maja svim radnim ljudima i građanima. To je Viki ona viseka, 90 milijuna. Ima bacio varom te. Čekala je dragije noći, rekli su joj da on neće doći jer on drugu ljubi, nju zaboravlja. Wenn du willst aufhören trinken, will diese Runde. Aber brauchst du nicht. Drugu ljubi, nju zaboravlja. Dobro, to je moj problem samo. Ja kažem da ne može, kad ti niko ne može. Dajte život, odate, da možete početi. Uvijek početi treba da ovo iz kuće odmah. Neški da se početi. Jetzt aufhören, trinken Sie es. Ne može. Geh nicht raus. Du findest nicht. Geh nicht raus. Pazite ključ, moj ključ u kuću stavim, dobro?
Ajde, ne ugaši, ostanite malo. Za Peru iz Bosanske krajine. Lijepa si mi bona, slatka ko bombona, ko najlepši majski dan. Izađi mala, izađi mala, izađi bar na čas. Hoću da te vidim, hoću da te ljubim, hoću da ti čujem glas. Izađi mala, izađi mala, izađi bar na čas. Hoću da te vidim.
Mešaj, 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 joj, Zagore! A ja čekam dušo, da mi dođeš ti. Červene gilije, sve će trpati. A ja čekam dušo, da mi dođeš ti. Joj, lepa vrena! Mešaj sa mnom, ajdemo Zagore! Joj, vidiš šta radi, vidiš? Ajdemo sada! Izbriše svoje i njegove sve. Borba za devojku, odlučiš i sve. Šote moji šote, svirajte mi vi. Da ne želim šote moje, da te igram ja. Daj me ruke, hajmo. Niki, češi ga malo. A? Češi ga. Mogu bi, ja? Ajde, asta na lista. Mila moja čeri, život je pred tobom. Pazi šta činiš sa sobom. Na životu hrabra i Proći ga. Pa može, komodno. Prolaziš lako. Ajde. Ajde, zdravo. Jedem te pijana. Jedem pijana. Idem pijana. Vidi Rade, ovaj komšije, sad ga stipu. Evo ga ide, vidiš. Rada i Mirko, ovaj kum, vidiš. Evo ga Milanda. Vidiš. Nemoj da ga gledaš. Da, sad ti gore stavak. Gore. Ovo malo vide, malo Pa di da se vratim? Pa ima tu troje kola, sad ne prođe on napred u piču. Dobro, Janac. Desite, vojčice! More. Šta je ovaj, Zagrebčak? Vranje ovo. Vranje. Evo ponovo Jasmina Muharemovića, ali ovoga puta on peva pesmu Ja sam taj. I Kannst du auch Schild warum? Ajde, warum? In der Nähe von hier. Es gibt von Militäre. Eine Schütze. Ja. Das Kaserne von den Soldaten. Andere Gesetze. Svira. Ovo je svira. A? Ja. To je jeboš, ja ne sam ti dodirem ovo.
Kako? Zorica je. A ti znaš još ovo je? Kako se ovo tvoj momak? Ona ima tri. Ima centar, znaš, ovako sve. Kako se zove? Milan, Igor. Dragi slušalci, pratite program Radio Srema. U ovom utoku je emisija vaših čestitki, želja i pozdrava, a sljedeći koji će nekada za vas je Ihne Krstić i to pesmu Sestrica udaje. Uz ovu pesmu imamo te čestitke. Ružici, Balogi, Ospoj i Jeliću sve najbolje povodom sklapanja braka žele sestra i Dobro je, samo ti vozi. Sole, sestričine Zorice, strina Ružica i stric Janika iz Voknja. Zorici Obradović iz Malih Radinaca i Rajko Novaković iz Rume čestitaju sklapanje braka i žele lepe trenutke zajedničkog života brat Zoran i sestra Vesna. Čestitki se pridružuje Zoranova devojka Vesna. Samo. Da? Ne treba. Grad pust! Grad pust! Nema nikog. Nema to ni 10% borba. Ovo da ljudi malo dalje. Daj to u guru. Ovdje neko u Tofanu, žene tamo. Ovdje je guru. Samo da ne boju. Polako, malo, pote orao. Red. To je ovaj radnik. Nije to za ovaj radnik. Šta se danas radi? Idemo kod mene, brate. Idemo. Ko je ovo napravio? Ja ovo ovako što gledaj, ja ovo ovako. Idem sad na početku. Ja idem često napravio. Da ću moj glas nagledati. Život uputili su Zet Mirko i sestra Zora sa porodicom.